U današnjem podcastu koji se realizuje u okviru projekta YouthDigiZone pričamo sa Jovanom Milićem iz Kancelarije za mlade Niš. Pričat ćemo o tome kako Kancelarija za mlade radi, koji su to planovi, ali i osvrnuti se na uticaj koji je pandemija koronavirusa ostavila na mlade. Kancelarija za mlade Niš postoji od 2012. godine. Nedavno je proslavila 9 godina postojanja. Tokom tog perioda Kancelarija za mlade je pružala pomoć i podršku mladima i aktivno se bavila razvojem omladinske politike na nivou grada. Moje prvo pitanje vezano je za organizacioni deo. Da li nam možete reći koliko članova ima vaš tim i kako izgleda jedan uobičajen radni dan u Kancelariji za mlade Niš? Novom sistematizacijom u Kancelariji za mlade je predviđeno 5 zaposlenih lica koji su zaposleni u okviru Gradske uprave za društvene delatnosti. I na vaše pitanje kako izgleda jedan naš radni dan, prosto je zaista nemoguće dati skroz tačan odgovor iz jednog prostog razloga, a to je da se svaki dan razlikuje. Zašto? Zato što je jako dinamičan posao, puno aktivnosti, puno terenskog rada, tako da recimo ponedeljak je uglavnom taj kada sastavljamo neku nedeljnu agendu i zapravo definišemo sve ono što ćemo raditi u toj nedelji, koje sastanke ćemo imati. Nakon toga, negde oko 10 ujutru je sada već tradicija da organizujemo neke prijeme sa mladima, da mlade ljude nagrađujemo, da organizujemo neke sastanke gde oni mogu da iskažu neke svoje ideje i na koji način mi kao Kancelarija za mlade grada Niša zapravo možemo i da ih podržimo, ali recimo petak je dan kada uglavnom organizujemo neka dešavanja u našoj lokalnoj zajednici, da li je to uređenje nekog parkovskog dela, da li je to zapravo organizacija neke konferencije, panel diskusije, okruglog stola, ali tako završavamo uglavnom našu radnu nedelju, negde uvek su utorak i sreda zapravo najzahtevniji dani za nas zaposlene u Kancelariji za mlade, budući da je tada i najviše nekih aktivnosti, odnosno sastanaka neophodno da se odradi i da se završi. Šta biste izdvojili kao najveće uspehe koje je Kancelarija za mlade Niš ostvarila u dosadašnjem periodu? Koji su to rezultati na koje ste ponosni? A šta je to što tek želite da ostvarite u narednom periodu? Puno je nekih uspeha na koje smo ponosni. Svakako smo negde jako ponosni, pa čak mogu da kažem i najponosniji na transparentnost u radu i na pristupačnost mladim ljudima u našoj lokalnoj zajednici. Ali kada govorimo o rezultatima, zaista je tu nebrojano puno rezultata i negde najbolji zapravo dokaz da dobro radimo jeste povratna informacija koja dobijemo od mladih ljudi. Lično ja nisam zadovoljen kako sve funkcioniše, ali uz neki dodatni rad i uz neke dodatne resurse verujem da možemo biti bolji, puno efikasniji ka mladim ljudima i zapravo da nastavimo da budemo njihov servis, ali kažem, pored te neke transparentnosti, ponosni smo i na to što zaista se trudimo da na mesečnom nivou organizujemo neka dešavanja koje okupljaju mlade ljude, da zapravo mladi ljudi kvalitetno provode svoje vreme i da Kancelariju za mlade vide kao neku prvu stanicu gde će se javiti pre nego li zapravo zaplove u život i pre nego li zapravo zaplove u neke druge stvari, tako da zaista je puno tih nekih rezultata na koje smo ponosni, ali kažem, puno toga nas očekuje u budućnosti. Koji su to problemi mladih u Nišu? Da li ste imali prilike da pričate sa mladima, da vam podele sa vama te informacije? I šta planirate da uradite da rešite te probleme? Mi smo marta mesec imali neko istraživanje sa mladim ljudima u našoj lokalnoj zajednici gde su oni navodili neke izazove sa kojima se susreću i svakako jedan od glavnih problema mladih ljudi u našem gradu jeste nezaposlenost, ali ono što je nas iznenadilo jeste slaba vidljivost mladih ljudi. Dakle, mladi ljudi vrlo često dođu kod nas i kažu nama zaista ne trebaju finansijska sredstva, nama je potrebno samo neko da nas prikaže u javnosti, da prosto se naš glas čuje, što je zaista problem koji kao Kancelarija za mladi itekako možemo da rešimo i rešavamo taj problem. Prosto ta slaba vidljivost mora da se promeni, pogotovo kada se govori o našem gradu i našoj državi. I kao Kancelarija za mlade se trudimo da te mlade ljude promovišemo i zapravo
Jedna od ideja jeste da pokretanje kampanje Nova budućnost u okviru koje na nedeljnom nivou zapravo promovišemo mlade talente, mlade aktiviste i prosto mlade volontere koji mogu da motivišu njih, neke druge mlade ljude da zapravo krenu njihovim stopama i da na neki način budu aktivni u svojoj lokalnoj zajednici, tako da smo taj problem rešili na taj način. Što se tiče problema nezaposlenosti, to je problem koji je u našem gradu aktivno negde od 2015. godine, kada se radila analiza za, odnosno anketiranje mladih za strategiju za mlade. Nažalost, taj problem je i dalje prisutan, iako je mnogo više mogućnosti zapravo za mlade ljude danas negoli pre. Ono što kao Kancelarija za mlade radimo po pitanju tog problema jeste da usmeravamo mlade ljude ka nacionalnoj službi za zapošljavanje, pratimo zapravo na neki način njihov tok u nacionalnoj službi, koliko im se posvećuju savjetnici i slično, tako da na taj način možemo da im pomognemo, naravno u saradnji sa NSZ-om, u saradnji sa kompanijom Poslov Infostud, sa Job Info Centrum iz Pirota, se trudimo da na određenom mesečnom nivou organizujemo radionice za pisanje radne biografije i motivacijnog pisma, dakle i na taj način da im pomognemo i da im olakšamo taj neki proces dobijanja stalnog zaposlenja. Jako je teško u današnje vreme da mlad čovjek dobije zaposlenje, ali kažem, uz radionice, uz našu neki način mentorsku podršku, se trudimo da mladim ljudima pomognemo i da na neki način olakšamo put do zaposlenja. Da se dotaknemo malo i trenutne situacije. Ceo svet se suočava sa pandemijom koronavirusa. A mladi su takođe jedna od, da kažem, kategorije stanovništva koja je najveća pogođena ovom celokupnom situacijom. Na koji način ste vi pomagali mlade u periodu pandemije koronavirusa? Da li ste imali neke sisteme podrške za mlade? Psihološko savjetovanje je bilo zastupljeno tokom pandemije koronavirusa i trudili smo se da mladim ljudima omogućimo da razgovaraju sa ljudima koji mogu da im pomognu. Ono što je jako važno jeste da smo imali neke online razgovore čiji je cilj zapravo bio da motivisanje mladih ljudi, pogotovo tokom vanrednog stanja, ali prosto moram da vam kažem da su mladi u Nišu i tokom pandemije bili izuzetno aktivni i da su pomagali i lekarima, da su pomagali i medicinskom osoblju, da su pomagali našim starijim sugrađanima, tako da mladi u Nišu nisu bili na neki način zatvoreni, već su i tekako bili korisni lokalnoj zajednici i trudili se da svoje vreme zapravo poklone nekome kome je to potrebno i ta neka pomoć koju su oni pružali je puno značila našim sugrađanima, tako da je Niš jedan od onih gradova gde su zapravo mladi ljudi tokom vanrednog stanja pokazali da su i tekako plemeniti i da prosto na njih uvek možemo da računamo. Negde uvek pominjem taj primer udruženja Aktivum, koje je dosta dugo volontiralo zapravo u kliničkom centru u Nišu, u COVID zoni, tako da to su divni mladi ljudi, negde ja mislim njih 30-ak ili čak i više, je volontiralo, pomagalo lekarima, svakog jutra išlo do COVID bolnice, tako da su oni jedni od mnogih koji su zapravo za primer svima nama. Da li je možda pandemija bila taj pravi razlog da se neki mladi ljudi pokrenu? Znamo da je mnogo starih i nemoćnih ljudi bilo ugroženo u periodu same pandemije koronavirusom, a pre svega u periodu kada smo imali zaključavanja. Da li je to razlog zbog čega su se mladi uključili ili bi ste vi rekli možda da su mladi generalno veoma aktivni? Pa ne možemo da kažemo da je pandemija bila ta koja je motivisala mlade ljude da se pokrenu. Prosto, ja zaista zastupam taj neki stav da mladi ljudi i tekako jesu aktivni i traže priliku, ali je potrebno da mi kao ljudi koji smo na određenim mestima im pružimo tu priliku, dakle da im samo ukažemo na prilike koje oni mogu da iskoriste. Mladi ljudi, govorimo o Nišu, i tekako nisu apatični, i tekako su aktivni i korisni u svojoj lokalnoj zajednici. Prosto vi ne možete da zamislite koliko mladih ljudi na dnevnom nivou dođe do Kancelarije za mlade sa nekim svojim idejama, sa nekim svojim predlozima, sugestijama, pa čak nekada i kritikama. Tako da, ja mislim da se na neki način stvara neka veštačka slika u društvu, da su mladi ljudi neaktivni, nezainteresovani, da mladi ljudi
ne žele zapravo da se usavršavaju, što je po meni jako, jako loše. Mladi ljudi, ponavljam, u našem gradu su itekako aktivni, samo prosto traže priliku da se dokažu i da se prikažu javnosti. I za sam kraj, šta možete da poručite mladima u Nišu, ali i šire? Zbog čega treba da budu društveno aktivni i angažovani? Moja poruka mladima u našem gradu, u našoj državi je uvek manje više ista. To je da budu dosledni, dosadno uporni i da se trude da na neki način menjaju naš grad, da menjaju lokalnu zajednicu i da prosto budu vidljivi u našem gradu. Mi kao Kancelarija za mlade grada Niša ćemo im svakako pomoći na tom putu i verujem da ćemo zajedničkim snagama na neki način graditi mnogo, mnogo bolje Niša. Dragi Jovane, hvala na prihvatanju i želji za učešćem u ovom podcastu. Izuzetno cenim vaš rad, tako da hvala vam puno. Želim i vama i Kancelariji za mlade puno uspeha u narednom periodu.